I u nastavku ponovo pričamo o sportu i o sportskim aktuelnostima i to sa našim kolegom iz sportske redakcije, Markom Kulićem. On nam se pridružio. Marko, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Dobrodošao. I hvala na pozivu. Glavni sportski događaj juče, definitivno finale, Roland Garros, Nadal, Đoković. Pa, Nadal je ipak pokazao da je najbolji kad je nekako najpotrebnije. Svi smo se pre početka Roland Garrosa nadali da bi mogao neko da ga ugrozi, što Đoković, tu su bili Diego Schwartzman, Dominic Thiem, još neki teniseri, ali Nadal je definitivno pokazao suvu dominaciju. On nije izgubio ni jedan set tokom čitavog turnira, tako da... I ovo juče... To je još jedan istorijski podatak. Jeste, jeste. I istorijsko je to što se on izjednačio po broju ukupnih Grand Slamova sa Rogerom Federerom. Sad obojice imaju po 20 Grand Slamova. Doduše, ja uvijek kažem, od tih 20, 13 je na šljaci, ali, bože moj... I fantastičnih 100 pobjeda. Jeste. 102. 101 je bila protiv Schwartzmana u petak i sad protiv Đokovića. Aha, znači 102 i dva poraze. Da, a dva poraze je jedan od tih od Đokovića. Od Đokovića, da. Đoković barem u tom smislu može da se onako podiči kad bude jedno završio karijeru. Nadam se, ne uskoro. Pa vrlo dominantno u prvom setu. Niko se nije nadao baš da će 6-0 biti. Da, ali i tu je Nadal pokazao koliko je jak. Ovo mu je 17. put na Roland Garrosu da dobija 6-0 nekog protivnika. I to nisu neki protivnici sa početka, bilo i takvih naravno protivnika sa početka turnira, nego tu su, među tim protivnicima su bili i Federer svojevremeno u jednom finalu, Verdasco, sad da ne navodim, ali eto, u svakom slučaju nije sad Đoković prvi, nego 17. takav protivnik. Tako da, nažalost, to se juče desilo, ali, bože moj, ali bili smo svi uz male ekrane, navijali smo. Jesmo, da. Čak sam i ja gledala. Pa da, što iz ljubavi prema tenisu i sportu i Đokoviću, što iz profesionalnih razloga, s obzirom na to da ćemo danas i razgovarati o tenisu i sportu. Sve moje razloge da sam juče gledala Đokovića, sve znaš. Gledali fudbal posle? Da, kako ne, ali ja volim da čujem šta Marko kaže o jučerašnjoj utakmici. Što se tiče fudbala, nekako se desilo tu ono čega smo se što su se mnogi pribojavali posle stvarno odlične partije protiv Norveške, koju smo pružili eto godinama unazad, nismo pružili takvu partiju. Naravno, kako to često biva kod naše reprezentacije, došlo je do pada, do opuštanja, i to se protiv Mađarske sinoć videlo. Doduše, izašli smo zaista dosta drugačijem sastavu u odnosu na meč protiv Norveške, ali nije se tu videla neka preterano dobra igra. I doduše ni Mađari nisu nešto preterano briljirali. Praktično i taj gol je došao više iz naše greške, ali to pre svega govori o našoj igri. Negde se nije ni očekivala nešto specijalno baš dobra igra, s obzirom na to da su i emotivno ispraženjeni. Tako je, tako je. I da je bila i teško. I mislim da su naši futbaleri već, mislimo, u novembru, u 12. novembru i meču protiv Škotske. I ove mečeve u Ligi nacija pre svega doživljavaju, kako i ove prethodne u septembru, tako i ove sad u oktobru, doživljavaju kao pripremu za taj finalni meč baraža. Samo da ne budemo poslednji u toj pripremi. Da, pošto je ta grupa, trenutno smo poslednji, imamo samo bod. Da ne ostanemo. Da, jer ako bismo bili poslednji, vratili bismo se u C ligu, naravno u C diviziju, to niko ne želi. Tako da to je neki značaj Lige nacije. Ako već ne možemo biti prvi, sa stvarno male šanse za to teoretske, makar da budemo drugi ili treći, pa da opstanemo u toj B diviziji kako bi se u nekim narednim izdanjima Lige nacija takmičili u tom rangu, a ne da se vratimo u C diviziju. Marko, osvrnuli smo se na finale Roland Garrosa, pa eto i dogovorimo i o finalu NBA, Lakers i Miami. Da, sinoć došlo do te, ispostavilo se odlučujuće utakmice 4-2 na kraju. Pa dobro, to se i nekako i očekivalo, i čini mi se da sam bio te pred dve nedelje, baš smo pričali pred sam početak te finalne serije. Lakersi su stvarno bili favoriti, još tokom te serije je bilo i povreda u Majamiju. Goran Dragić, Adebay, tako da njih dvojica su, na primjer, sinoć igrali jako roviti. I to se pokazalo sinoć, i nekako su to Lakersi apsolutno iskoristili. Došli su do 17.
titulu NBA ligi i oni su se izjednačili kao što se Nadal izjednačio sa Federerom što se tiče Grand Slamova, tako su se i Lakersi izjednačili po broju titula sa Boston Celticsima u NBA ligi. Sada imaju po 17 titula, tako da eto i tu je onako istorijski ovaj, izjednačeno da. taj poduhvat. Neverovatni su bili. Neverovatni su bili gotovo čitav play-off predvođeni LeBron Jamesom koji, kako ga god gledamo, ne stari. James i Anthony Davis, nekako njih dvojica su vukli ostatak. Dvojac fenomenalno, da. Da, ostatak ekipe. Dva prva pika sa drafta, ako možemo tako da kažemo. Zasluženo su odveli svoju ekipu do novog prstena, a mi nekako ispadanjem Nikole Jokića vezali smo se možda za Miami, s obzirom ajde na tu njihovu igru, a i Gorana Dragića, pa eto, negde smo malo... Ali vidim i mnogi, kako ovde, tako i u svetu, nekako su svi potajno se nadali da bi Miami mogao da ne izjednači na 3-3, onda bi u toj poslednjoj odlučujući utakmici moglo svašta da bude, ali Lakersi su ipak pokazali da su favoriti. Ajde sad, kad si spomenuo poslednju odlučujuću utakmicu, dao šlagvor samo da je spomenuo si 12. novembar, utakmica protiv Škotske, odlučujuća za plasman na evropsko prvenstvo posle dve decenije, ili tako, 20 godina. Posle 20 godina. Šta možemo da očekujemo od te utakmice? Pa, znaš kako, sad prvo ide utakmica protiv Turske u sredu i tu moramo isto da se pripremimo za tu utakmicu. Tu će isto kombinovani. Da, ali mi moramo, jer ako bismo tu utakmicu zgubili, onda stvarno to poslednje mesto u toj grupi je zagarantovano. Da, još zagarantovano, ali onda su stvarno velike šanse da budemo poslednji, što nikako nije dobro. I što se tiče utakmice sa Škotskom, mislim da je najbitnije da pokažemo isti pristup i isto zalaganje kao protiv Norveške. Ako toga bude, ako se to pokaže, ja mislim da pobeda ne dolazi pod znak pitanja, jer mislim da smo tehnički pre svega mnogo, mnogo bolji od Škotske, a imamo u prošlosti bolji skor od njih. Baš ovde u Novom Sadu 2013. smo, da, kad smo igrali dobili, poslednji da. Meč, dobili smo ih 2-0 ovde na stadionu Karađorđe. Kad su Škoti čistili, sneg na stadionu. Tako da, neka i sad čiste. Neka i sad čiste, a mi ćemo njih da očistimo sa terena. Da očistimo na putu ka evropskom prvenstvu, nadam se. Hvala vam na izvanrednom vremenu. Hvala ti, Marko. Hvala da što si bio naš gost.